Kad sam pošao ovdje, uzeo sam 10 burmi i prsten. I zaručio sam 10 cura. Rekao sam, hoće da ide u Francusku. Rekao sam da ću povest. Ali neke nijesam ni vidio, samo zaručio jednom, a neke sam se družio, zna. A nijesam odbio nijenu. Sasvim treću, skroz. A za nju je bio prsten taj, jel? Pa ja, za nju je. I odveo sam je u fabriku zlata, kaže, ovo je bogata zemlja. Ko što? Kad pred svakom kućom vidi, kaže, po 5-6 auta, rekao, tu ima snaha, sin, otac, sve, svi po jedan auto. A u nas ovde, u opštini 3 auta, 4, 5 slučajno bilo, ja. Danas smo u prelijepom ambijentu ovdje na ranču u Bašigovcima, tačnije u zaseoku Livada, sa veoma zanimljivim sagovornikom kojim smo evo igrom sudbine upoznali nekako prije godinu dana, baš na pijaci u Ciljugama, a danas nas je evo put doveo ovdje do našeg gospodina Muje, je li tako? Moje poštovanje, kako ste? A dobro, kako ste vi, baš mi je drago što ste došli Ja rekoh igrom sudbine mi dođo smo ovdje, a Pa upoznali smo se prije godinu dana. Ja sam obećao da ću vas pozvati, tako da eto. Baš nam je drago Dobro, evo što smo ovdje došli. Ja rekoh lijep je ambijent, Pa lijepo ranč, nam jel je, tako, u Bašigovcima ovdje. Bašigovci, ja Livada. Lijepo nam je vrijeme ovih dana zagrijalo. Ne smetaju vrućine. Ništa, mene sve, ja nisam puno debeo, nego eto, ono normalno. Ono ko što kaže pravo, tamam, jel de? Ma ja. Kako ste, kako podnosite Pa ovako, dobro, evo, eto, i temperature, kako je zdravlje? Pošto zdravlje je dobro, mašala, kako su mašala. godine, pošto sam ja malo ovako radim svašta i održajem tako liniju. Šta se to radi se ovdje, jel se na ranču nešto ili? Pa eto, na svom imanju radim svašta pomalo. Neko mi zamjeri, kaj vidi ga, 3 penzije, a kare radi. Pa ja, to radi kondiciji, ne radi što... Ništa mi treba, jel? Ma ne treba, ja, nego svašta. Malo i kosim, malo nešto prisađujem, cepam drva, na cikularu prerezujem, svašta, samo da ne sjedim. Pa kad bi čovjek nekako samo sjedio ili ležao, bilo bi dosadno, jel da nešto... Pa jedne prilike tam dok sam bio u Francuskoj, rekli su mi da uzmem biciklo, bio sam na bolovanju, i da 6 km makar dnevno vozim biciklo. Doktor mi rekao. Ja sam to sad skontao da to nije dobro samo sidjet. Znači, treba se nečim baviti. Jest. Jer, vidiš, nijesu mi mišići Svaka veliki, čast. Ali sam još ono... U punoj snazi. Jest. Mi nekako zaboravili smo evo spomenuti, gospodine Mujo, vas zovu Francuz, je li tako? Je li to zbog toga što ste, pa hajmo reći, eto nekih 16, ili otprilike 16 godina ja. proveli tamo u Pa Francuz? Dobro, ja sam radio tamo, ošao u firmu Peugeot i tam sam dobio i državljanstvo postepeno i tam sam se vjenčao u konzulatu u Lyonu, potom stekao. Jedne prilike neko društvo, pola i nema sad, ma nema skoro sviju. Sabrali smo se dole u Krivaču gdje je spomenik na nekom nije jezero na rijeci, ali onaj neka je bio vijer, neki kasumovac. I na njivu tude, ja sam ošao dole u žvince, uzeo na mesa i pića i bilo nas jedno 6-7 prilike, tako da smo zasjeli i oko pola noću naišao je nadletio iznad nas helikopter, ali mi smo naložili neku vatru, bio je to kao zaražanj, oganj naš, ono,
od komaraca se branimo i da pržimo meso i tako. I helikopter je napravio jedan krug i spustio se. Vojna policija, bivše Jugoslavije. Ja. To je 70 i neke godine bilo. I on se spustili, vidi, u mene bila ajkula, žute tabice, francuske. Mm-hmm. Viče, čije auto, reko moje. Kaže, gospodine, kaže, će radiš, gdje ono, kaže, ono strane tabice prije snimale, nek se aerodrom, znaš, mm-hmm. i ono nešto, znaš, to bilo zabrajeno. Reko, ja nemam ništa, nemam, ja, mi sjedimo, mene ne interesuje, niti imam kameru, ništa. Kaže, ništa kaj podatke, ono, ja sam mislio da će me, znaš, više kaži, negdje ja da me, kad ovaj jedan kolega, Rahmeti Bego Hrvo, on je radio na nekoj Petrolu, viče, to je kaj naš Francuz, nemojte kaj ovo, me nekak bi drago, je bio, policija prije, oduzmeti pas, moraš čerat, moraš. I on me je spasio, i otac su oni, nazvali Francuz, Francuz i tako sam ostao. I tako ostane, ja. Sad niko ne zna jel da komuja, sad svi znaju Francuz. Dobro, ja znaju ime od Ugljevika do Đurđevika, sve je Francuz. Recimo imao sam državljanstvo, sad dobivam europenziju, tako da ne stidim se, nisam to ništa. Hvala Bogu zaradio, ko što kaže, pa svojim rukama, jel tako? Pa reče tri penzije, gdje si onda zaradio sve u Francuskoj? Pa dvije ozda dolazi, a jedna ova naša odavde. Ja. Naša. Gdje se sve radilo, evo, reče pa, u Peugeot? Radio sam ja, dok sam bio manji, radio sam svuda, mlad bio i dođem jedan zet. Ja imao 13 godina, kaže, mene ocu moli oca da ja iđem s njima u Novi Sad, da radimo tam. I ja sam tako otišao tamo i onda sam se malo, ko što rekao, onaj, preporodio, znaš. Ali sa 13 godina da ode neko sad da pusti dijete. Pa dobro, ja. To je baš dijete sad. A meni sad, evo, da ja, bilo oko 100 dunama zemlje, tu si radilo sve voće, dvije pušnice radile, tukle se jabuke, ja da ode i malo da vidim. Pogo je meni tamo bilo dobro, zaradio para, uzeo novo dijelo, dok okitio se, posle sam na nekoj najlon pijaci u Novom Sadu, tam sam se obukao i kad sam došao vam, ja okitio se fino, cure lete, 13-14 godina tada imao. I onda druge godine sam tamo opet ošao i udao sam u zagledu u autobačka, onaj, to je izlog auta. Bio je Fićo, Stojadin i oni motori, Škoda 1200 i Fiat i oni 1300. To je bilo izlog i Jave i Tomos i ja uzmem Javu. Aha. 175 kubika s probnim tablicama dočeruje vam. Neki bio, nije imao polaženo vojo, mesonjer i on me proganju, znaš. Nije imao polaženo, a vozim. A vozio si ipak, znači usudio si se. Pa vozio sam ja, pobignem. Uglavnom, ostavio sam bratu motor i kad sam pošao u Francusku i ovdje sam onda dočirao ekolu. Svi smo radili u Peugeotu, neki uzmu Peugeot, neki nešto, a ja ekolu. Rekao se mi kaj, sa njom se vozio Degol, Žiskar i Prijesenici, ko ću da vidim. Hoću i ja da budem, jel? 23. DS Palas. Tako da sam čudio se mnogi kad sam dočerao. Dao mi otac zemlje i kuću, kaže, hajdu plati geometra. Ja dođem dole pred opštinu s autom. Raja se okupi. Opština imala Volgu samo, a Peugeot imao Trgozad Peugeota. I Hamdija Imamović imao je Peugeota. On je bio gore na Engo Petrolu. E, nadam da sam mu donosio neke dijelove. E, kad sam ja došao sa ajklona, se spušta, raja se okupila, viče šta je ovo. Ja tam uplatim geometra, kad sam izišao, opet se oni pokupili. Gde upali da imamo kako to? Kako ide? Ja ono se podinu, kaže, gledaj kaj je čovjek, ja imam onaj sombrero, neki bijeli, veliki.
trapez široki, tako bilo moda. A od uvijek si znači volio tako da se sređuješ, da šešire i sve. Staljing, tako sam ja volio i tako je, tam je to, kažu Francuzi, komlabitu, znači tam je normalno svašta, ovdje se malo neko kao začudi kako ja tako stara poderane pantova. Moda je moda, je li tako? Ne treba gledat godine. A jesu cure onako gledale malo sad ovako? Ja bio sam ja nonšalantan. Je li to privlačilo pažnju? Pa jeste, boga mi. Kad sam pošao ovdje, uzeo sam 10 burmi i prsten. I zaručio sam 10 cura. Rekao sam, hoće da ide u Francusku. Rekao sam da ću povest. Ali neke nijesam ni vidio, samo zaručio jednom, a neke sam se družio, a nijesam odveo ni jednu, sasvim treću, skroz. A za nju je bio prsten taj, jel? Pa ja, za nju je. I odveo sam je u fabriku zlata, žil u Francuskoj. Kupio je pozlačeni sat i šorvan okovani. I burme, sašta, onaj prsten. Uglavnom, tam sam i večao u konzulatu ili ono, ali pokajao sam se. Nije bila vjerna i tako da sam... Ja, nije, nažalost nije dobro završila. A evo, je li bilo onako teško zavest prije cure? Kako je to bilo? Pa, da ti kažem, ja sam kao momčić imao 10-15 cura, znaš. Pa one, znaš, ono, kao kaže, otimala se za me. A danas... Ako ima jednu curu, on sa njom se druži 5 godina, tu drže vezu. Ne gleda više nijedno. Ja, i opet od tog braka nema ništa. Malo je tu da danas ne gleda se koji gen ima šta naš. Prije se je biralo. Meni otac kad kaže odavde su ženi, ja to slušam. Mora se poštovati. Ja danas kažem dijete, nije to za tebe. Kaže, šta tebe, na primjer, briga. To utiče na ome, a ja znam da to nije za njega to. Jer neka cura hoće samo da malo se udala, da se opravda i ona već ima pravac neki i dalje. Ja to vidim ja to, jer idem ja svuda i na koride i idem svuda ja po vašerima i Puračić tri dana, sve tri, ja sam dobro. Na koride idem. Sve ovdje, samo TK ili šire i u Bosni? Idem i sad ću iz 21. dole. U Srebrnike. Čevljana nema, kaže ove godine. I eto tako da... Nije daleko znači ni u Čevljanovića. Ma nije za me daleko, ja uzmem svoju gospođu, hajmo hajde. Pa ja, moraš neći trošit pare, evo šljive. Kaže, Riko, hajde da beremo da se radi, šta će nam to, nema to, polomile se. Ja, evo odrada se. Pa nema, šta ću ja. Znači, to se sada i ne skorišava ako prije. Mi smo imali 2 pušnice i osušimo po 2 tone i 200 kila suve šljive. Mašala. Onda oraha je bilo preko 100 komada. Ja sam imam tamo 1-2 oraha, što slučajno... Ja se popnem, berem ono gorđe, opada niko ne. Vićem ja ženi, beri ove kaj kuću s njima. Neće niko ni onako, jel da? Ma neće, ja boga mi. Eto, nabavim ako imam neke, ude morkinje imam, pačke imam. Imaš dosta životinja, vidjela sam. Ja imam tuke, imam morkinje. I eto, malo da imao kokoće, da životinje, znaš, eto. Jesu sve uglavnom ovako sitnije, nema više krupnije stoke? Pa imam nešto ovaca, ja vam prodao sam 2 krave i junicu i tele, đutur je čovjeku dao, nema ko da se brine. I kaže, mušćemo na jednom mužu, pa mušte kako bilo samo grehota. I prodao sam, meni ne treba to ništa, ni mlijeko, ećim. Moja doktorica što mi li, kaj ne smiješ ništa masno, mlječano, imam i šećer i želje za manjka i masnoću krvi, sve imam neki, znam. Ali ja ne smijem jest. Neko dan rekao da zakoljem ovcu, kaže, ko će ti je jest?
Viče komšija jedan tamo, jaran, kaj da ću jedno janje za ovcu, kaj ne moje klad, bo da janje doći u ovce, eto ti ovce jebi, i na kompenziru. Neće niko da... No. Nije to konečno, ja ne jel da? A, ja prije... da se može sjest, ma ja prije sjedem ono pečenje, ono jedem ono masno, ne mere sad. A neće ni mlađi sad, pa ne makar hoće mlađi. Pa ja vičem ženu jedi ti, kaj ne mogu, ni ja sve to, uzmijem i neka pečenja tamo i ona malo jede, ja zaberem, što nije masno, ona meni zabire. Malo tako što ma kaže ja, za svoju dušu. Pa ja uz vino se... malo, eto, ajde, uglavnom, nije, za mene nije to sada, nije mi dozvoljeno. Pa i bolje, vjerujte, pa bolje sad, pogotovo onaj... Ne bi se imali sad u ovim godima elde ni mišići, ni ovako, dobro, ni kondicije, ja, ništa. Ja još sam, ja, eto, ja. I eto. Kako su djeca? Jel su djeca makar ono ko što kaže na oca to? Pa, djeca su mi dobra sva. Jedni vole da komuniciramo, jedni nemaju kada i ne vole, jedni će doći, šta ja znam, uglavnom... Tu su svi, ja imam, jest. Sada će mi doći neki sestrići iz Njemačke, zovu, viču, hoćemo da te vidimo, dađa i bore se. I ti ja sam nekad njima bio dobar i sad i oni hoće da mi dođu. Pa ja, to je, to je, do, pa ja, to je dobro, ja. I če mi znamo da si bio dobar nam i tako, ja. Dok sam ja bio vani. Znači, a koje godine se vratio ovdje? 85. U... pred ratom. Ne bi se ja vraćao. Nego otac došao tam i plače, hajde da se napusti. Ja sam obećao oko 6 mjeseci digo otkaz, uvezao kamion i 2 Peugeota. I kamion robe koje sam ocarnio. I tako da sam poslušao oca, star on, stara mati. Nema ko ja da se nema brine ko, drugi. Nema ko, čovjek pobožan. I eto ti zemlja, brini se, radi šta hoćeš, mene ne interesuje i tako da sam ja prihvatio, ali mada sam se pokajao, ali sad bi imao punu penziju u Francusku, ja, nego je pola, jel tako, znači... Ja, valjalo je, ko što kaže, napustiti pa Francusku, doći ovdje i početi opet poljoprivreda i sve... Par mjeseci mislio šta ću da odlučim, jer žao mi roditelja, žao mi vamo... Nije se kod nas prije ono standard bio ko što je na zapadu. Drugačije tamo nisad. Se živjelo ma i nije, razmišljalo nisad. I sve. Kad sam ja došao s ocem na Triumfalnoj kapi, tamo je to je centar Pariza, pa samo je s desne strane ulaz. I od tije ulica moraš svuda. A tudi ima i 2 osiguranja, ima grasko. I on te s autom gura, brani, samo da prođe, ne mene to je tako gurva. Ota samo moli se, Bogu viče, šta je ovo, kona, neko samo ti šuti, neko oni guraju, samo broj mu pišem, da, nema stajanja. Nema tu, samo broj mu fata i upiši, ideš ti dalje, nema tu stajanja, niđi u centru. I kad smo tam došli, kaže, dijete, kaže, ovo je bogata zemlja. Ko što? Kad pred svakom kućom vidi, kaže, po 5-6 auta, reko, tu ima snaha, sin, otac, sve, svi po jedno auto. A u nas ovdje, u opštini 3 auta, 4-5 slučajno bilo. Ja. Znači, to je tako bilo tamo. A sad je ovdje rato na cesti. Ja vozim svaki dan, jučer sam produžio vozačku. Kaže, Francus kaže, trebali bi ti skinuti ja. Ako ja imam skuter Peugeot, reko, pa 150 kubika moram tu imat. Ma kaj ti su godinima ja pokazao, vidiš, reko, ja sam bio pa dobrancima, ja smijem to. Kaže onda dobro. Pa ja, onda neće, jel? A imaš sve kategorije ili? Pa sad ja sam skinuo. Uh-huh. Samo ostalo B ja. Ono sam poskidao šta će. I ne treba sad. Jer ti nije mi produženje dolazi, onda sam plaćao 120 maraka što dok produžim ljekarsko. A ne treba ti, ne voziš, ko što kaže. Ma ne treba mi, da mi ovo para, to što imam, što ima, što dođe, jebge. Pa lako je pare potrošiti. Pa eto, ne dođe puno. Oko 150
1000 za jedno 8 godina sam digao od banke. Do, samo onako, ono, bez tajme, vožnju. 2 tone najmanje goriva potrošim za godinu dana. Jel se to onda najviše na goriva da pa? Pa na gorivo, gdje god odeš moraš, nećemo ćevape, uđemo mi nešto drugo, jedemo, pijemo, znači sve, znači eto. Svaka čast, tako i treba, ako što kaže, treba u životu uživati, jel pa tako? Pa dobro, pare su da se troši. Jest. Ne da se štede, da se tamo negdje krije. Ja dižem 1. 7. i 15. Ako hoću, ta 3 puta odem, dignem koliko hoću. Znači koliko mi zatreba, na primjer. Nekad dođem u crveno, nemam 10-20 maraka u džepu, ja odem i na tomat i dignem, jel tako? Pa ja.